Dobrodošli na kanal Svet skandala. Teški trenuci su tu da bi te ojačali. Luna Đogani progovorila o bolnom gubitku bebe, pa otkrila da li planira novu trudnoću. Nije dozvolila sebi da upadne u depresiju. Pjevačica Luna Đogani otkrila je za emisiju premijera kako će provesti novu godinu, ali i što je sve loše prethodna godina donela. Prošle godine smo izašli da proslavimo novu godinu. Mija je bila baš beba, a ove godine nećemo. Bićemo malo mirniji jer nam je ova godina baš bila burna. Ova godina nam je bila baš. 1. januara smo bili zaraženi koronom. Haos, sve se ređalo, loše stvari jedna za drugom. Zato smo ove godine odlučili da proslavimo lagano u krugu prijatelja, neka večerica, kući sa čerkicom, možda i legnemo ranije. Tako nam i odgovara. Umorili smo se malo od 2022. godine. Navela je Luna. Đoganijeva se prisjetila i velikog udarca koji je preživjela kada je izgubila bebu, pa je otkrila da nije dozvolila sebi da padne psihički. Naučili smo da sve u životu se dešava sa nekim razlogom. Tako je trebalo. Tako je suđeno i ne treba padati, upadati u depresije, treba pogledati oko sebe i vidjeti šta je dobro što već imaš. A ja, hvala Bogu, imam mnogo toga dobrog oko sebe i to me je držalo da kažem sebi, ok, idemo dalje, bit će, desit će se ponovo. Ti teški trenuci su baš da biste se ojačali za neke lijepe stvari, ispričala je Luna.